Zahvaljujem se narodnoj poslanici Sanji Jefić Branković.Reč ima narodni poslanik Vojislav Vujić. Izvolite. Hvala vam, uvažena predsedavajuća. Danas je pred nas stiglo obaveštenje, gde je jedan dopis gde se kaže da predsednica Prekršajnog suda u Lazarevcu, gospođa Milica Živojinović, zbog navršenog radnog veka, podnosi jedan zahtev da se povlači sa te funkcije i naravno ide u penziju. Ja gospođu lično ne znam, ali obzirom da je obavljala jednu vrlo časnu funkciju i ne sumnjam da je ceo radni vek njen tako i obeležen, čestitam joj odlazak u penziju i želim joj da tu penziju što duže prima, naravno kao i svim ostalim penzionerima. Mi danas ovde za temu, eto, nametnuto je, sticajem okolnosti, imamo prekršajni sud. Ja lično, zbog svih dešavanja koja su, slobodno mogu da kažem, nepravedno zadesila i predsednika moje stranke, Dragana Markovića Palma, moju stranku i sve nas koji smo tu zajedno, mogu da se nadovežem na kolegu Životu Starčevića i da jedno vrlo kratko samo prokomentarišem sve ovo što Marinika Tepić radi. Posledice njenog klevetanja su apsolutno nesagledive. Ona udara na pojedince, ona udara na porodice bez ikakve odgovornosti, što je najgore, što posle dva, tri takva talasa, takvih nastupa, ozbiljnih kleveta, ona i dalje istupa u javnosti. Svaki dan je neko prinuđen da demantuje Mariniku Tepić. Da li su to pojedinci, da li su to porodice, da li smo to mi koji se bavimo politikom, ali ona nastavlja i dalje da blati ljude. I ja ne mogu da razumem šta je ovde njena želja sa ovakvim nastupima. Da li je to neka njena lična promocija? Ako joj je stvarno stalo da se promoviše sa ovakvim lažnim optužbama, onda je ona, slobodno mogu da kažem, poremećena ličnost. Jer normalan čovek ne može ovakvu štetu da pravi ljudima da bi sebe promovisao. Ona se igra sa sudbinama nekoliko stotina ljudi. Ja sticajem okolnosti veliki broj tih ljudi i lično poznajem. Znam kroz kakav pakao trenutno prolaze, ni krivi ni dužni. I ono što se i oni pitaju, što ja više ne znam kakav odgovor bih mogao da im dam, kako se zaustavlja ova tortura, kako se stopira ovo što Marinika Tepić radi. Koliko god se oni ljudi činjenicama brane i računate, oni su se odbranili, posle 7 dana gospođa ponovo saziva konferenciju na Facebooku i ponovo optužuje sve te iste ljude. I oni su ponovo prinuđeni, hteli i ne hteli, a i mi zajedno sa njima, jer smatramo da je to ljudski, da izađemo i da prosto u javnosti demantujemo to što Marinika priča. I ja danas, obzirom da su danas i sudije tema, ja molim sudije, molim tužioce, molim policijske inspektore, molim zdravstvo, molim psihijatre, molim psihologe da se uključe, da probamo zajednički da nađemo rešenje. Ljudi, ovo je kao Sizifov posao. Mi ne možemo da objasnimo narodu sve ono što ona svojim blaćenjem izbaci kroz neke njene medijske nastupe. Ovo je kao kad iscepate jedan perjan i jastuk, koliko god se trudite da sakupite to perje, to je prosto nemoguće. Normalan čovek, ako ima neke saznanja, on ide u sud, ne ide na Facebook. Šta se postiže ovakvim medijskim nastupima umesto da se ide u sud? Samo se privlači veća pažnja. Ovde nema dela, nema žrtava, nema svedoka. Ovde je samo njena prazna priča. I ja lično mogu da kažem, sa sigurnošću mogu da tvrdim, da je ovo samo početak jedne političke kampanje, kampanje koja treba da se vodi za sledeće izbore. Ja sam siguran da ona i ljudi okupljeni oko nje prave jedan, ružan je termin, ali stvarno tako mogu da kažem, politički svinjac. Zato što sa takvim ponašanjem mlade ljude tera iz politike. Znate, ljudi se uključuju u politiku da bi mogli nekom drugom da pomognu. Politika je jedna i plemenita veština i plemenito zanimanje.
ali zbog ovakvog ponašanja Marinike Tepić, mladi ljudi će da kažu, pa čekajte ljudi, što bi mi ulazili u jedno takvo blato? Da svako može svašta da ti kaže, da pritom ne snosi nikakvu odgovornost. I onda mladi ljudi ili uopšte ljudi iz biznisa, ljudi iz života kažu, pa nama ovo ne treba, mi ćemo da se povučemo, nećemo da učestvujemo. Svima nama bude pomalo neprijatno koji se sada bavimo politikom. Jer ovo normalnom čoveku ne može, ovo normalan čovek ne može da sluša, a da ne odreaguje. Ja, suprotno od nje, pozivam sve mlade ljude da se uključe u politiku, da se bore zdravim idejama, da prave zdrave programe, da pomognu svakom koliko je to moguće. I na političkoj sceni moraju da se pojave novi ljudi. Marinika Tepić je predstavnik opozicije. Ja ne sporim da svaka država treba da ima i vlast i opoziciju. To je normalno za funkcionisanje, ali normalnu opoziciju. Opoziciju koja se bori za druge ljude, opozicije koja se bori za neke ideje suprotne od onih koji mi recimo ovde zastupamo. Ali napravite program, kandidujete se, izađete, promovišete te vrednosti, a ne da se bavite ličnim interesima i jedini način vaše političke borbe su optužbe koje iz dana u dan iznosite. I drugo, ne možete politikom da se bavite dok ljudima ne pogledate u oči. Ne možete politikom da se bavite na Facebooku, ne kažem da ne možete. Možete, to su društvene mreže. Svako ima pravo da radi šta hoće. Ali da se vi konstantno preko Facebooka obraćate sa skremblovanim glasom i sakrivenim licem vaših ličnih svedoka, koje po potrebi izvlačite, i kad sudstvo kaže dobro, u redu, dajte da to pokrenemo, vas nema nigde, pa vi kažete, pa ja sam to rekla, pa vi pokrenite. Ljudi, ne funkcioniše zakon na taj način. I opet ponavljam, koliko god to njoj ne odgovara, mlade ljude, uključite se u politiku. I pozivam vas da dođete i kod nas, u Jedinstvenu Srbiju. 17 godina postojimo na političkoj sceni Srbije. Znate šta radimo, znate čim se bavimo. Spremni smo svakom da pružimo ruku i da ga pozovemo da bude naš saradnik. Ako smatrate da trebamo nešto da promenimo u našem radu, kažite. Ako imate neku dobru ideju, dođite, rado ćemo je prihvatiti. I to je normalan način funkcionisanja u politici. Što se nas tiče, mi ne odstupamo ni od jedne stvari, pa koliko god da nas napadaju i kako god da nas napadaju. Dve najbitnije ću samo da iznosim, da ne iznosim ceo politički program Jedinstvene Srbije, a to je porodica je za nas svetinja, dva muškarca po nama nikad ne mogu da usvoje dete, i Kosovo je sastavni deo Srbije. To su osnovi našeg delovanja. Dođite da se zajedno borimo za Srbiju, da se borimo protiv ovih laži i lažnih secikesa na političkoj sceni, dođite da se borimo protiv Marinike Tepić, žene koja je promenila tri stranke, a sad je na platnom spisku četvrte stranke. I najtužnije od svega, i kad su u pitanju moje kolegi i ja, što smo mi prinuđeni da danima funkcionišemo tako što kao i ovi ljudi i porodice koje su oblačene, mi trebamo nekom da se ispada pravdamo i da se branimo. Ja pozivam državne organe da rade svoj posao. I slobodno ubrzajte sve postupke. Dragan Marković Palma vas moli i insistira da ubrzate sve krivične prijave koje su podnete. Eto, to je jedina stvar koju mi tražimo. A krivo mi je što gubimo vreme jer ne stižemo da pričamo o zakonima, ne stižemo da pričamo o našim predlozima koji su uvek bili konstruktivni. Mi ih i danas imamo. Ja sam se spremajući za ovo pokušao da izvadim iz statistike prekršajnog suda šta je to što prekršajni sud najviše presuđuje, šta je to što može da se pomogne prekršajnom sudu, šta je to što direktno utiče i na naš budžet. Znate, kad se neko bavi poslom sudije, nebitno da li je to prekršajni, da li je to krivičar ili kogod, on je dužan s jedne strane i pedagoški da deluje na ljude. On je dužan da ljude usmerava, ne svaki put da kazni sa maksimalnom kaznom, nego normalnom čoveku koji je neki put nesvesnu grešku napravio da da smernicu kako da se ispravi. Sticajem okolnosti, jedna od tema o kojoj možemo da pričamo je recimo naplata kazni za brzu vožnju na autoputu. Otprilike oko 7000 ljudi, građana Srbije, naših vozača domaćih,
plati kaznu zbog prekoračenja brzine od dozvoljene 130 km i to po osnovu elektronskog merenja. A imamo tri puta više stranaca koji prave taj prekršaj sa mnogo većim brzinama na koje, nažalost, ne možemo... Izvinite. Vreme. Hvala vam. Pa evo, to je ono o čemu vam pričam. Znate, mi da bi se bavili konstruktivnim stvarima, mi trebamo se zamaramo Marinikom Tepić, to ne radimo svi. Svi imamo ovde isti problem. Jednostavno, država nešto mora da uradi. Ceo sistem se zbog jedne osobe koji svakako treba nečija pomoć. Ja sam pozvao da tu pomoć ponude i sudije, i tužioci, i inspektori policije, lekari, psihijatri, psiholozi. Morate nešto da uradite da bi sistem nastavio normalno da funkcioniše. Hvala. Poštovani narodni poslanici, ja bih i dalje apelovala na sve vas da se vratimo na temu dnevnog reda, koliko nam to vreme dozvoljava, i molit ću sve narodne poslanike da prilagode retoriku, izraze koje koriste u svom izlaganjima, ipak poštovanju ovog visokog doma. Reč ima narodna poslanica Dubravka Kraje. Zahvaljujem, uvažena potpredsednice, ja ću se odazvati na vaš apel i govorit ću o predlogu odluke o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Lazarevcu. Naime, aktualna predsednica je obavestila Narodnu skupštinu o tome da je ispunila uslove za ostvarivanje prava na starosnu penziju i Socijalistička partija Srbije joj čestita na navršenju radnog veka. Apelujemo na njene kolege u Prekršajnom sudu u Lazarevcu da je na lep način isprate u penziju, kao i što želimo da lepo i u uživanju provede svoje penzionerske dane. I svakako da svakome ko je svoju penziju zaradio u pravosuđu, deleći pravdu i boreći se za izgradnju pravne države, zaslužuje pažnju i zaslužuje našu zahvalnost, a posebno predsednici sudova koji imaju ogromnu odgovornost za pravilan i blagovremen rad sudova. Ja samo molim kolege, ako mogu malo da se utišaju, pošto me prilično dekoncentriše galama. Molim i predsedavajuću da na to reaguje. Da bismo jasno čuli da sudovi moraju da vode postupke u skladu sa ustavnom garancijom prava na pravično suđenje, a u okviru toga i u razumnom roku, a da bi se to ostvarilo, neophodna je dobra organizacija u pravosudnim organima, a posebno u prekršajnim sudovima, jer je u prekršajnom postupku posebno naglašen zahtev za efikasnim postupanjem. Opšte poznato je da su prekršajni sudovi preopterećeni. Pročitala sam negde podatak da je godišnji priliv predmeta u prekršajnim sudovima negde oko 800.000. Često govorimo o tome koliko prekršajni sudovi doprinose budžetu. I evo, pošto je reč o predsednici Prekršajnog suda u Lazarevcu, izneću podatak za Lazarevački sud, koji je prihodovao skoro 34 miliona po osnovu izrečenih i naplaćenih novčanih kazni. Međutim, to nije podatak koji nas treba da raduje, već je to, nažalost, indicija da su prekršajni sudovi zaista opterećeni obimom posla, kao i da su veoma učestale radnje koje predstavljaju prekršajno postupanje, odnosno da su učestale radnje koje treba prekršajno sankcionisati. Da bi se olakšao posao prekršajnim sudovima, važno je da širimo njegove kadrovske potencijale i dobro je što smo, eto, pre dve nedelje izabrali skoro 20 sudija u prekršajnim sudovima u različitim gradovima, međutim na tome i dalje treba raditi, treba zapošljavati i dalje nove sudije. Naravno, treba ih na adekvatan način stimulisati i nagraditi, mislim na njihovu platu, za sva očekivanja koja od njih imamo, a koja sam baš na toj sednici na kojoj su sudije prekršajnog suda birane i naglasila. Takođe, važno je da imamo dobar normativni okvir na čijem temelju bi se odvijalo efikasno suđenje. I drago mi je što je kolega Vujić pomenuo novčane kazne za brzu vožnju i zaista to jeste prekršajno postupanje koje je pritom izuzetno opasno, ali važno je da država ipak pomogne i građanima koji su, iako učinili prekršaj,
zbog novčane kazne u teškoj situaciji. Zato bih pomenula mogućnost da ukoliko se u roku od 8 dana od dana izdavanja prekršajnog naloga plati polovina novčane kazne, država izlazi u susret građanima i drugu polovinu, da kažem, oprašta, što je svakako za građane značajno, jer nikome prekršajna kazna nije malo, nije beznačajno opterećenje, niti su njihovi iznosi, ako ćemo pošteno, mali. Takođe, važan je sporazum o priznanju prekršaja, što je takođe značajan instrument za unapređenje efikasnosti suđenja, jer se sudovi rasterećuju rasprave o jednom delu predmeta, dakle u predmetima ljudi koji žele da prihvate svoju prekršajnu odgovornost, a na to stimulans za zaključenje takvog sporazuma sa policijom može biti i to što se u dogovoru sa policijom može obezbediti olakšica u pogledu iznosa novčane kazne, a ono što je posebno važno i što građanima želim da kažem, posebno onim kojima je automobil neophodan za obavljanje svakodnevnih aktivnosti, da posredstvom ovog sporazuma mogu da preuzmu obavezu plaćanja nešto veće novčane kazne, ali da u zamenu za to da im ne bude izrečena mera zabrane upravljanja motornim vozilom. Dakle, kao što sam već rekla, kroz regulativu prekršajnog postupka moramo građanima da pomognemo da prebrode situaciju koja je za njih teška, ali naravno da istovremeno ni država ne bude oštećena. Ali svakako najbolje rešenje i za državu i za građane i za problem opterećenosti prekršajnih sudova jeste da edukujemo građane i da apelujemo na njih da se uzdržavaju od svih vidova nebezbednog saobraćaja, budući da su saobraćajni prekršaji najčešći. Pročitala sam negde da oni učestvuju u procentu oko 60% u ukupnom broju prekršaja, a pritom mislim da su izuzetno opasni. I zato kada kažemo građanima da vezuju pojas, da se pridržavaju saobraćajnih pravila, mi im zapravo kažemo da brinemo o njima. I to je poruka koju danas želim da im uputim. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Nebojša Bakarec. Izvolite. Hvala vam, poštovana predsedavajuća, poštovane dame i gospodo poslanici, poštovani građani. Govorit ću na početku o sudu u Lazarevcu. Znači, i ova tačka o sudu u Lazarevcu je dokaz da danas pravosuđe radi normalno i da je slobodno. Podsjetit ću samo kratko da u doba režima Đilasa i Tadića je sve bilo nakaradno. Taj režim oličen u ministarki pravde Snežani Malović, Slobodanu Homenu, Bošku Ristiću i predsednici Vrhovnog suda Nati Mesarović izveo je 2009. ubijanje pravosuđa, zločin nad pravosuđem, sa ciljem da ga potpuno stavi u službu Demokratske stranke. Taj režim je uz pomoć opštinskih i gradskih odbora Demokratske stranke širom Srbije izvršio partijski reizbor sudija i tužilaca sa ciljem da očisti pravosuđe od tužilaca i sudija koji su nepodobni Demokratskoj stranci. Protivzakonito i protivustavno Tadić i Đilas i režim DS-a je otpustio 836 sudija i 200 tužilaca. Tadićeva i Đilasova Srbija je postala paradigma neprava i nepravde i među strukovnim udruženjima u Evropi i u Savetu Evrope i u institucijama ostalim EU. Kada je Srpska napredna stranka došla na vlast 2012. godine, postupila je po zakonu i ustavu i vratila je na posao i sve sudije i sve tužioce. Nažalost, neke sudije to nisu dočekale, umrle su ili izvršile samoubistvo. 5 sudija je izvršilo samoubistvo, a najmanje 20 njih se razbolelo i preminulo. Sve ovo o čemu govorim potvrdilo je Društvo sudija Srbije i Udruženje tužilaca pre 2 godine, obeležavajući 10 godina početka lažne reforme pravosuđa. A posledica ubijanja pravosuđa od strane Tadića i Đilasa je ogroman skok broja nerešenih predmeta. Krajem 2008. pre lažne reforme bilo je 780.000 nerešenih predmeta, a taj broj je 2012. dakle posle lažne reforme narastao na više od 3 miliona predmeta. I tokom ubijanja pravosuđa, tokom lažne reforme, reizabran je, na primer, preminuli sudija. Drugi sudija se našao i u odluci o izboru, a i na spisku neizabranih.
Pojedine sudije su izabrane u dva suda, a jedan sudija je izabran i za sudiju i za zamenika tužioca, a nisu reizabrane sudije i tužioci čiji su supružnici bili sudije, tužioci i advokati, što nije bila nikakva prepreka. Nisu reizabrane sudije i tužioci koji nisu bili bliski Demokratskoj stranci. Nisu reizabrane sudije i tužioci koji su imali veoma malo do penzije pod parolom tužilaštvo treba podmladiti, i to su radili Tadić i Đilas, i vidjet ćete zašto je to važno u daljem toku teksta. Da je danas sudstvo nezavisno i da ova vlast ne utiče na pravosuđe, svedoče i postupanje dvojice sudija koji su praktično Đilasove privatne sudije. To su postupci sudije Stepanovića i Majića. Stepanović je predsednik Višeg suda, on je potpuno privatizovao Viši sud, dokaz za to je njegovo privatno saopštenje od 1. marta ove godine, koje je lažno prikazano kao stav Višeg suda. A inače, gospodin Stepanović je izneo pretnju svima nama u Skupštini celoj vlasti Srbije, kada je 1. januara 2021. u svim đilasovskim medijima poručio: sudije koje vlast napada jednom će odlučivati i o njima. Kako on to može da zna? On preti svima nama da će nam suditi, i očigledno on podržava one pretnje đilasovaca sudovima revolucije da će suditi pripadnicima sadašnje vlasti ako dođe na vlast, i da će naravno revoluciju izvesti u krvi. A Majić je sudija apelacionog suda u Beogradu od 2010. i upravo je čedo ove lažne reforme Tadića i Đilasa. A sudija Majić je 8.3.2021. u intervju za Đilasov portal Nova S priznao, i to je dokaz o tome da je on politički sudija, da razmišlja o kandidaturi na predsedničkim izborima naredne godine i da priželjkuje da bude kandidat cele opozicije, što je neverovatno. Sa pravom ima veze i sledeće. Odlukama Komisije za žalbe, i ovo obaveštavam time ovu Skupštinu, odlukama Komisije za žalbe Saveta za štampu, koji su osnovali i UNS i NUNS i druga udruženja novinara, po dve žalbe koje sam podneo protiv portala Direktno i Nova S, dokazano je da su ovi đilasovski portali objavljivali lažne vesti. I to je važan dokaz o lažima koje je javnosti pružila Komisija za žalbe Saveta za štampu. Ovakve lažne vesti inače se pojavljaju svaki dan na sajtovima Direktno i Nova S, i o tome ću opet kasnije govoriti, zato je ovo važno. Da podsjetim, ova dva đilasovska portala su objavili lažne vesti da sam ja pozvao na likvidaciju cele opozicije Đilasa i njegovih saradnika itd. Imali su različite verzije o tome. Savet za štampu je konstatovao i pre tri dana me obavestio da je izrekao dve najveće kazne kojima raspolaže. Portalu Direktno težu, zato što je imao dva prekršaja, i portalu Nova S. Komisija za žalbe Saveta za štampu je konstatovala, citiram, da je portal Direktno prekršio tačku 2 odeljka istinitost izveštavanja Kodeksa novinara Srbije, i da je portal Direktno RS prekršio i tačku 1 odeljka 2 nezavisnost od pritisaka, po kojoj naslov teksta ne sme da bude u suprotnosti sa suštinom teksta. A ko čini ovu komisiju za žalbe? Novinari, eksperti i sudije, to su članovi Komisije za žalbe Saveta za štampu, i svi ovi, i čućete, zahvalit ću im se, su odreda neistomišljenici ove vlasti, čak kritičari. I hvala članovima ove komisije, Draganu Đorđeviću, Tamari Skrozi, Ljiljani Smajlović, Vladi Marešu, Zlatku Čoboviću, Zorici Višnjić, Vidi Petrović Škero, bivšoj predsednici Vrhovnog suda, koja je član te komisije, Snežani Andrejević, Jelki Jovanović, Bojanu Cvejiću i Oliveri Milošević, zbog toga što su konstatovali da Direktno i Nova lažu i obmanjuju javnost. Dakle, pobedio sam ove portale laži i sada je dokazano da obmanjuju javnost. I sad dolazim do poente. Đilasov portal Direktno svaki dan, rekao sam, objavljuje najmonstruoznije laži. Tako je Direktno juče objavio saopštenje monstruozne laži iz mišljotine mafijaškog klana Belivuk, oružanog krila terora, da je Danilo Vučić navodno umešan u poslove i sukobe navijačkih klanova Partizana. U ovim okolnostima, kada se država bori protiv mafijaškog klana Belivuk, koji se inače lažno predstavljao kao navijačka grupa Partizana, a u stvari se bavio trgovim narkoticima, pljačkama i ubistvima, u tim okolnostima objaviti lažnu vest na šest, pazite, šest strana je ovaj tekst. Objaviti vest na šest strana o Danilu Vučiću, najstarijem sinu predsednika Republike,
je ravno crtanju mete na njegovom čelu i ravno je pozivu na njegov linč i ubistvo. Portal Direktno je ovim dokazano glasilo obmane i laži i ovim tekstom o Danilu Vučiću je portal Direktno, Đilasov portal, dokazao da je glasilo klana Belivuk glasilo oružanog krila mafije i terora. Vlasnik portala Direktno je Dragan Đilas. Time se Dragan Đilas obračunava sa porodicom predsednika Aleksandra Vučića. Podsjetiću vas, najmanje 3 godine vojno i političko krilo terora i mafije pripremaju teren u Srbiji za atentat na predsednika Vučića. Setimo se svedočenja uhapšenog ubice Čabe Dera da mu je srpska mafija nudila novac da ubije predsednika. Setimo se oružja pronađenog u Jajincima u blizini kuće predsednika Vučića koje je bilo pripremljeno tu za atentat. Setimo se pokušaja ubistva predsednika Vučića u Srebrenici. Setimo se snajper naslovnica i targetiranja predsednika Vučića u đilasovskim medijima. Setimo se višegodišnje dehumanizacije svih članova porodice predsednika Vučića. Setimo se silnih pretnji ubistvom predsedniku Vučiću i svim članovima njegove porodice. Setimo se da Đilas i bratija pripremaju teren od 2018. godine, kada počinju da šire laži o Vučićevom fašizmu u Srbiji. Setimo se silnih pretnji Đilasovaca javnih ličnosti, koji već 3 godine prizivaju nasilnu promenu vlasti u krvi na ulici. I konačni dokaz je isplivao posle hapšenja mafijaškog klana Belivuk. U skrovištima mafijaškog klana Belivuk pronađen je ogroman arsenal oružja dostojan manje vojske. Setimo se da je načelnik UKP Bogdan Pušić u kontekstu hapšenja mafijaškog klana Belivuk izjavio da je na dan otkrivanja spomeniku Stefanu Nemanji bilo predviđeno izvršenje atentata na predsednika Srbije. Posle ovog ubilačkog teksta u Đilasovom portalu laži, koji se zove Direktno, sasvim je jasna veza između oružanog i političkog krila mafije i terora. Jasno je da je Đilas šef političkog krila mafije i terora, a da je Đilasova stranka SSP političko krilo mafije. Da li je Đilas na čelu naručilaca i finansijera pripremanog atentata na predsednika Vučića, neka odgovore nadležni organi. Setimo se da Đilas ima ogromna materijalna sredstva na raspolaganju i da poseduje bezumnu mržnju prema predsedniku Vučiću. Setimo se strašnih veza Đilasa i Marinike Tepić, Čobanu Živku, sa kriminalcima Vladom Japancem, Novakom Filipovićem, Milutinom Dabovićem, Milutinom Bakićem i Milanom Dabovićem, pardon. Kada neko 3 godine se laži da je Vučić fašista i kriminalac, da su članovi njegove porodice umešani u kriminal, kada im preti likvidacijom i vešanjem, kada ih dehumanizuje i demonizuje godinama, onda on priprema teren za atentat koji je trebao da izvede mafijaški klan Belivuk. Kao što vidimo, posle ovog teksta na Đilasovom portalu Direktno, jasno je da postoje i naručioci i finansijeri atentata, da postoje inspiratori atentata i u krivičnom smislu i podstrekači i pomagači. Postoji jednostavno politička pozadina pripreme atentata na Vučića. Sudeći po ovom tekstu koji sam naveo u Đilasovom ubilačkom portalu Direktno, izgleda da su odlučili da prvo likvidiraju Danila Vučića. Da li Danilo Vučić ima ljudska prava? Da li deca Aleksandra Vučića imaju ljudska prava? Da li porodica Aleksandra Vučića ima ljudska prava? Izlišno je, ali ću ponoviti. Zbog toga što su to neki Đilasovci smetnuli s uma. Da Angelina, Anđelko, Tamara, Ksenija, Milica, Danilo, Andrej, Aleksandar i Vukan imaju jednaka ljudska prava kao i Đilas, Marinika i svi Đilasovci. Kako bilo ko može da zanemari da 3-godišnje dete, maleni Vukan, mora bude zaštićen? Kako bilo ko može da zanemari da da sjajni mladić Danilo Vučić, sin, unuk, brat, mora da bude zaštićen, jednako kao i deca Dragana Đilasa i Marinike Tepić? Đilasov portal Direktno je odlučio da Danilo nema ljudska prava i da ga treba dehumanizovati i likvidirati. Da li je Đilas dao nalog direktoru portala Direktno Đorđu Stefanoviću da objavi ove smrtonosne laži o Danilu? Neka on odgovori. I da na kraju da parafraziram, opet ću to učiniti, velikog pesnika
Vladislava Petkovića Disa, koji baš kao da je o Đilasu pisao u kultnoj pesmi Naši dani. Pokrao je sve hramove i ćivote, ismejao sve vrline i poštenje, ponizio sve grobove i živote, uprljao i opelo i krštenje, pokrao je sve hramove i ćivote. Odbranit ćemo i porodicu Vučić i Srbiju. Živela Srbija, hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Đorđe Milićević. Izvolite. Zahvaljujem, uvažena predsedavajuća. Dame i gospodo narodni poslanici, na samom početku iskoristio bih priliku da svim građanima Srbije islamske veroispovesti čestitam njihov praznik Bajram, koji slave posle meseca Ramazana. Srbija je društvo u kome su solidarnost, međusobno razumevanje, poštovanje, različitost i poverenje jedni prema drugima osnovni demokratski postulati, a oni su temelji svakog demokratskog društva, kako Srbija zapravo i jeste. Ljudske, verske i građanske slobode su garantovane našim ustavom i mi smo ponosni na te tekovine. Veliki praznici nas uvek podsete na te temeljne vrednosti, da uvek budemo prijatelji pre svega jedni drugima, da budemo solidarni, da budemo humani, jer jedino tako možemo zajedno društvo da u celini učinimo boljim. Želim svima da ovaj praznik donese pre svega sreću, duhovni mir, mudrost i snagu da prevaziđu sva iskušenja i da podstiče nadalje jačanje međusobnog poštovanja i poverenja, onima koji danas slave Bajram. Želim porodičnu i ličnu sreću i pre svega dobro zdravlje. Što se tiče današnjeg dnevnog reda, dakle, na dnevnom redu imamo predlog odluke o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Lazarevcu, kao i jednu od tačaka dnevnog reda koju je predložila poslanička grupa Socijalističke partije Srbije. To je više tehničko pitanje, ali kao i do sada, ovo je prilika da govorimo o značaju pravosudnog sistema, da govorimo o vladavini prava, što je važno za svaku pravnu i uređenu državu. U pravosudnom sistemu sudije imaju veoma važnu ulogu. Sud je taj zapravo koji, kako je to i koleginica Dubravka rekla, koji primenjuje zakone, otklanja poremećaje u društvu i građanima obezbeđuje pravdu. Sudijama je Ustavom i zakonom ukazano veliko poverenje i oni su upravo ti, da kažemo, delioci pravde. Zato je izuzetno važno da dužnost sudije obavljaju najstručniji, da dužnost sudije obavljaju najdostojniji, osobe visokog integriteta i pre svega moralnih osobina i moralnih sposobnosti, što se ne bi moglo reći za gospodu koji je maločas spomenuo, gospodin Bakarec. Sa druge strane, kada neko u pravosuđu provede najveći deo svog radnog veka i u sudu dočeka penziju, kao što je to slučaj sa predsednicom Prekršajnog suda u Lazarevcu, onda znači da je odgovornu dužnost delioca pravde obavlja upravo onako kako zahteva zakon, kako je to zakonom Republike Srbije definisano. Efikasnost sudstva, pored stručnosti i nepristrasnosti, podrazumeva naravno i suđenje u razumnom roku, pre svega. Nažalost, sudije su veoma često preopterećene, a to posebno važi za prekršajne sudove i sudije ovih sudova, tako da verujemo da nije bilo lako biti predsednik jednog prekršajnog suda kojih po zakonu na teritoriji Srbije danas ima svega 44. Pravosuđe je jedan od prioriteta Srbije na njenom evropskom putu, tako da je prateće primedbe, pa i sugestije, da ne kažemo kritike, ali sugestije i predloge Evropske komisije koje se iskazuju u godišnjem izveštaju o napretku Srbije, Vlada Srbije je usvojila novu nacionalnu strategiju za razvoj pravosuđa upravo za period 2020. i 2025. godine, a revidiran je i akcioni plan za pregovaračko poglavlje 23, za nas izuzetno važno i značajno pregovaračko poglavlje 23, dakle pravosuđe i osnovna prava. Nova strategija je izrađena u skladu sa potrebama daljeg jačanja pravne države, boljoj dostupnosti pravdi i većoj pravnoj sigurnosti istovremeno. Ona je i potvrda i dokaz da je Srbija spremna
da i dalje implementira evropsko zakonodavstvo. Težimo da se još više približimo evropskim standardima, to je valjda vidljivo, to je prepoznatljivo. To približavanje se ostvaruje kroz stvaranje dobrog pravnog okvira, tako i kroz praktičan rad pravosudnih organa, ujednačenu sudsku praksu koja omogućava jednak položaj svih pred zakonom. Pravosudni i javnotužilački organi svojim posvećenim radom, svojom stručnošću i pre svega dostojnošću treba da obezbede jedinstvenu sudsku primenu prava i jednakost stranaka u sudskim postupcima, unapređenje stručnosti pravosuđa, unapređenje transparentnosti i dostupnosti pravosuđa, poboljšanje efikasnosti pravosuđa i pre svega institucionalno jačanje suda. Srbija se u svom procesu pristupanja EU obavezala na sprovođenje važnih ustavnih reformi, čiji je cilj pre svega jačanje nezavisnosti i nepristrasnosti pravosuđa, ali i odgovornosti nosilaca pravosudnih funkcija. Dakle, jedan od sugestija i predloga, ne kažem kritika namerno, jer želim zaista i evropske parlamentarce, evo reći ću danas, i predstavnik Evropske komisije da sagledavam kao ravnopravne i dobronamerne partnere na evropskom putu, na evropskom putu Srbije. Dakle, jedan od sugestija i predloga upućen Srbiji kao kandidatu za članstvo jeste potpuno osamostaljivanje sudske grane vlasti. Reforme pravosuđa u cilju jačanja njegove nezavisnosti i efikasnosti predstavljaju prioritet u radu Narodne skupštine Republike Srbije, predstavljaju prioritet u radu Vlade Republike Srbije. Vlada je sačinila predlog za pristupanje ustavnim reformama koji je upućen Narodnoj skupštini Republike Srbije i u ovoj fazi se nalazi u nadležnom odboru Narodne skupštine Republike Srbije. Podsetiću da je polovinom aprila meseca ove godine predsednik Narodne skupštine gospodin Ivica Dačić održao sastanak sa premijerkom Anom Brnabić, sa ministarkom pravde Majom Popović, sa predstavnicima resornih odbora Narodne skupštine Republike Srbije, na kom je dogovoreno da se krene sa procedurama koje se tiču upravo ustavnih promena. Nakon toga je u Narodnoj skupštini održano i prvo javno slušanje na temu ustavnih promena, a planirana su još dva javna slušanja i to 19. i 24. maja 2021. godine. Sve ovo govorim da bih pokazao koliku važnost i značaj pridajemo ovoj temi i koliku važnost i značaj, odnosno koliko Srbija pokazuje odlučnost i opredeljenost kada je reč o putu evropskih integracija. U ulozi Narodne skupštine u procesu ustavnih promena govorio je više puta i predsednik Narodne skupštine Ivica Dačić, navodeći upravo da je proces ustavnih reformi veoma kompleksan, da se sastoji iz nekoliko faza koje sprovodi Narodna skupština Republike Srbije kao ustavotvorni i najviši organ zakonodavne vlasti. Predsednik je tada najavio i sednicu Narodne skupštine na temu ustavnih promena koja će biti zakazana otprilike, koliko smo mi razgovarali na poslednjoj sednici kolegijuma, čini mi se 8. juna. Veoma često zbog neobaveštenosti, ali čak i zlonamerno, neki kvazi opozicioni lideri pogrešno prenose javnosti informacije o ustavnim promenama, govoreći da se radi o promeni koja zadire u preambulu u Ustava. To naravno nije tačno. Jedine promene Ustava koje su za sada predložene odnose se na pravosuđe. To je ispunjenje sugestija i predloga Evropske unije da se izbor precizno citiram, izbor nosilaca pravosudnih funkcija u svim fazama i za sve nivoe vrši unutar samog pravosudnih sistema, dakle bez učešća Narodne skupštine Republike Srbije. Ovo podvlačim s namerom da građanima predočimo šta je stvarni sadržaj do sada predloženih ustavnih promena, kako bi se izbegle javne manipulacije od nekih opozicionih krugova koji uporno nastoje da najavljene ustavne promene prikažu kao podvoru vlasti i kao našu nameru da promenimo preambulu kojom se definiše pozicija Kosova i Metohije kao nerazdvojivog dela teritorijalnog integriteta Srbije. Dakle, što se toga tiče, potpuno je jasan stav i predsednika Republike i Vlade Republike Srbije i Narodne skupštine Republike Srbije. Srbija neće prihvatiti nikada jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije, a uvek je spremna na dijalog i uvek je spremna na razgovor i ne insistira ni na čemu i realizovaćemo i spremni smo na realizaciju i Briselskog sporazuma i Vašingtonskog sporazuma, jer to je potvrda našeg međunarodnog kredibiliteta i to je potvrda da je Srbija pouzdan, korektan, siguran i stabilan partner,
ali što se tiče jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i Metohije, stav je potpuno jasan. Taj stav je ponovljen, podsjetiću javnost, i u Vašingtonu, kada je predsednik Srbije razgovarao sa tadašnjim predsednikom Sjedinjenih Američkih Država i kada je reč o onoj famoznoj tački 10. Pored depolitizacije pravosuđa i jačanja njegove nezavisnosti u pristupnim pregovorima, vladavina prava jeste i mora biti jedan od ključnih ciljeva kome težimo kao uređena pravna država kakva Srbija danas i jeste. S druge strane, upućuju nam se, kažem, vrlo često, opet neću da kažem kritike, već sugestije i predlozi na račun vladavine prava od strane Evrope. Srbija je, dakle, ponavljam, ispunila sve ono što se od nje traži i sve ono što se od nje očekuje. S druge strane, recimo, kada je konkretno reč o briselskom procesu, kada je konkretno reč o briselskom sporazumu, druga strana nije ispunila ono što je s tim sporazumom definisano. I ono na čemu insistira Srbija je samo realizacija onoga što je dogovoreno tokom briselskog sporazuma, a tiče se konkretno druge strane i samo jedne za nas veoma važne i ključne tačke, a to je zajednica srpskih opština. Više puta sam govorio o ocenama evropskih parlamentaraca. Neću danas kritikovati, jer o tome smo razgovarali, imali smo prilike da razgovaramo na sednici Odbora za evropske integracije sa gospodinom Bilčikom, koji je pisao izveštaj. Izveštaj koji je na Odboru za spoljne poslove Evropskog parlamenta imao preko 400 amandmana. I ja sam tada iskoristio priliku i rekao, pošto je on nas upoznao da je 500, čini mi se, 39 poslanika podržalo taj izveštaj, ja sam rekao da umesto paušalnih, proizvoljnih i netačnih ocena, jednostavnije je bilo da sa nama razgovarate. Ili ima potrebe da svako od nas, 250, traži nekog evropskog parlamentarca koji će podneti amandman. Ako je to suština političkog delovanja, onda je to apsolutno pogrešno. A ja sam ubeđen da je svako od nas spreman da razgovara zbog interesa Srbije sa svih 539 poslanika i da razgovaramo argumentovano i da razgovaramo činjenično, a ne da iznosimo paušalne ocene, jer brojne su paušalne i proizvoljne ocene iznešene u konkretnom izveštaju, konkretnom izveštaju, ili kako je to već nazvano, rezoluciji Evropskog parlamenta. Dakle, takođe želim da kažem da Srbija vodi jednu, ponoviću po ko zna koji put, beskompromisnu i odlučnu, neselektivnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, što jeste jedan od 6 osnovnih ključnih principa, ciljeva, načela na bazi kojih je formirana i konstituisana Vlada Republike Srbije, i da je Republika Srbija i Vlada Republike Srbije pokazala i hrabrost i odlučnost na tom putu. I dok se od nas traži da izmenimo Ustav kako bi se obezbedila, po mišljenju evropskih parlamentaraca, potpuna i Evropske unije, potpuna nezavisnost pravosuđa u Srbiji, evroparlamentarci gotovo da pokušavaju na neki način, ajde opet da ne budem kritičan, ali na neki način da daju naloge da se određeni slučajevi reše. Pri tome, ne uzimajući u obzir da je većina tih slučajeva rešena, a da je već drugi deo, onaj manji deo slučajeva, da su procesi započeti i da će vrlo brzo biti rešeni. Dakle, to su ta proizvoljna, netačna, neistinita tumačenja. Ali mi smo im predložili vrlo otvoreno i vrlo dobronamerno i vrlo iskreno. Nemojte da se bavimo proizvoljnim tumačenjima, ozbiljni smo ljudi. Vi predstavljate ozbiljnu instituciju. Ako je to ključna tema za Evropski parlament, mi smo spremni sa vama da razgovaramo. I bolje je svakako razgovor i bolje je voditi dijalog od konstatacije nekoga ko na to ima pravo, jer ima onaj prefiks, znate, da je izvestilac, pa kaže da je drago što Srbija u prethodnoj godini nije otvorila ni jedno pregovaračko poglavlje. To nije način da se razgovara. Tako se ne vodi dijalog, a mi smo kao parlamentarci, u to sam ubeđen da su sve kolege spremne, da uvek da razgovaramo sa predstavnicima Evropskog parlamenta. Ono što na samom kraju želim da kažem, naravno, podržat ćemo obe tačke, drugu tačku smo praktično mi predložili
bilo bi nelogično da o njoj govorim. Reč je zaista o tehničkoj stvari, proceduralnoj stvari, ali ono o čemu želim da govorim na samom kraju jeste nešto o čemu su govorile kolege iz Jedinstvene Srbije. Mislim da je gospodin Starčević kao ovlašćeni predstavnik Jedinstvene Srbije o tome govorio, mislim da je kolega Vujić to pomenuo. Dakle, želim da postavim zapravo pre svega jedno pitanje koje se tiče ovih nazovite nekakvih lidera ili liderčića opozicije. Da li je ovo kako oni vide savremeno demokratsko društvo, da li je to vladavina prava, da li je to nezavisno sudstvo za koje se ova družina zalaže, tako što će vršiti pritisak na nadležne institucije i na nadležne organe? Vratit ću se na samo jednu situaciju. Nema razloga ja da branim gospodina Dragana Markovića Palmu, jer on nema razloga da se brani, po našem mišljenju. Ali vratit ću se na samo jednu situaciju, a to je političarenje, politička predstava samozvanih lidera u Jagodini sa sve sakupljenim stranačkim aktivistima, gde ih je bilo 30-40 iz čitave Srbije, govori u prilog tome da se želi, dakle, izvršiti pritisak na nadležne organe i nadležne institucije. Molim vas, ostavite vi nadležne organe i nadležne institucije da rade svoj posao. Gospodin Marković, koliko je nama poznato, nikada nije bežao niti se skrivao od nadležnih organa i nadležnih institucija, već je naprotiv uvek insistirao da nadležni organi i nadležne institucije što pre odrade svoj deo posla i zauzmu konačan stav. I znate, kad sve to sagledate, nameće se jedno pitanje. Odakle potreba da se na ovakav način prikupljaju politički poeni ako se stvarno brine i ako se stvarno navodno vodi briga o nekakvim žrtvama? Pa zar nije bilo logično da najpre odete kod tužioca, da ponudite dokaze, a ne da započnete prljavu kampanju, pa tek onda navodno odlazite kod nadležnih organa i nadležnih institucija? Očigledna uznemirenost. Uznemirenost pre svega koja je uzrokovana izborima koji predstoje, uznemirenost koja je uzrokovana rezultatima koje postiže i predsednik Republike i Vlada Republike Srbije, i to je jedno politikanstvo i političarenje. Pustite nadležne organe i nadležne institucije da rade svoj posao. Gospodo, zaboravili ste, nije ovo period kada ste imali odgovornost, kada ste bili gospodari svega u Srbiji, pa i medija, o čemu je maločas govorio gospodin Bakarec. Ovo je vreme kada je Srbija uređena pravna država u kojoj funkcionišu institucije sistema. To što vama ne odgovara uređena i pravna država u kojoj funkcionišu institucije sistema, to je vaš problem. Ali je ovo uređena, ponavljam, pravna država u kojoj funkcionišu institucije sistema. A znate, na tu tezu od koje se polazi kada govorimo o toj nekakvoj tamo družini, ta teza je nama jako dobro poznata. A ona glasi: što gore po Srbiju, to bolje po nas. Zahvaljujem, predsedavajući. Hvala, kolega Milićeviću. Reč ima narodni poslanik Ivan Ribać. Samo se prijavite. Izvolite. Hvala, predsedavajuća. Uvaženi narodni poslanici, poštovani građani Srbije, na početku bih hteo da čestitam Ramazanski Bajram našim dragim sugrađanima islamske veroispovesti, sa željom da ga provedu u zdravlju, u spokoju i sreći sa svojim porodicama, prijateljima i komšijama. Iskoristio bih danas priliku kada govorimo o predlogu odluke o izmenama odluke o izboru članova Narodne skupštine Republike Srbije, da kažem nešto o parlamentarizmu u Republici Srbiji uopšte. Za razliku od perioda između 2000-2012. godine, Srbija je danas razvijena parlamentarna demokratija, gde svih ovih godina vladajuća Srpska napredna stranka nije dozvolila da, kako je to upozoravao Alexis de Tocqueville, demokratija se izvitoperi u tiraniju većine, već je uvek bila opredeljena za široku i stabilnu vladajuću koaliciju koja je sačinjena od svih onih partija koje žele dobro i za napredak Srbije. Odnos prema opoziciji smo uvek posmatrali kao pravu meru naše demokratije,
videvši u njoj korektivni faktor vlasti, a ne neprijatelja, kako oni posmatraju nas. Opozicija kojoj smo svi mi u jednom periodu našeg političkog angažmana pripadali, mora uvek imati na umu da svako doba može i mora da bude opozicija vlasti, ali nikada ne sme da bude opozicija državi. Danas, nažalost, u Srbiji postoje političke partije koje sebe nazivaju opozicionim, a koje su do te mere spremne na sve ne bili ponovo došle na vlast i koje otvoreno i svesno podrivaju suverenitet sopstvene države, a njene građane vređaju, omalovažavaju, potcenjujući im intelekt i ne prezajući da za svoje interese koriste ono što je sveto, ono što je nečasno koristiti za svoju političku borbu, a to je porodica, a to su deca. Svedoci smo takvih gnusnih napada, takvih bolesnih insinuacija i laži koje su vezane za decu koja čestito još nisu izašla iz kolevke. A za onu stariju vidimo da će uskoro ni kriva ni dužna biti ta koja su u stvari organizovala klan Veljka Belivuka, Kavački ili neki drugi, a verovatno će ih uskoro optužiti i da su donovi sicilijanske mafije. Međutim, ja sam ponosan, poštovani narodni poslanici iz Srpske napredne stranke, što niko od nas se nije usudio da na isti način vlati milo za drago našim uvaženim političkim oponentima, da im napadamo i porodici, decu, kao što to oni rade nama, jer se baš u tome razlikujemo. U tome što znamo šta je sveto, što znamo šta je pristojno, a šta ne, šta je prihvatljivo kao koristiti kao oružje u političkoj borbi, a šta ne. A sve to vidi i naš narod i zbog toga nema dilemu da kad dođe izborni dan zakruži ispravan broj. Pristojnost, vaspitanje i skromnost su jako bitne i bogougodne osobine. I one nisu nužno povezane sa tim ko je koju školu završio, ko je gde studirao ili ko je kakav đak bio. To je nešto što se nosi iz kuće i na kraju što svi negde nosimo u svojim dušama. A nedostatak svih ovih osobina malo pre navedenih smo mogli da vidimo u emisiji Utisak nedelje, kada je jedan od opozicionih lidera, gospodin Vuk Jeremić, nazvao predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića sultanom, a lidera Srpskog patriotskog saveza Aleksandra Šapića budućim pašom u Beogradu. Gospodine Vuče Jeremiću, Srbija i srpski narod su mnogo propatili za vreme Otomanske imperije i gnuša se svakog podsjećanja i poređenja na taj period. I valja vas podsjetiti da je poslednji turski paša proteran iz Beograda 1867. čuveni Ali Riza paša, a da je konačno srpski narod od sultana dobio slobodu 1878. godine. I ovakve vaše izjave su uvreda za čast i dostojanstvo naše zemlje i svih naših građana. To što se vama, gospodine Jeremiću, priviđaju strani vladari i upravnici Srbije, mene uopšte ne iznenađuju, jer ste samim svojim delovanjem političkim bili deo garniture bivše vlasti, koja je Srbija videla kao svoj plen, koji su osvojili i sa kojom mogu da postupaju kako god oni žele, upravo kako su to činili turski osvajači. Za razliku od naše stranke, Srpske napredne stranke, koja je pristala da se u pregovore vlasti i opozicije uključe i evropski parlamentarci, čak i oni poput krajnje nepristrasne Tanje Fajon, vi iz takozvane opozicije smatrate smrtnim grehom svako mišljenje koje je drugačije od vašeg. I po vama, očigledno, onaj ko se odluči da stupi u savez sa drugom političkom opcijom, što je jedno sasvim legitimno političko ponašanje, svi oni su otelotvorenje političkog zla, ali im to nisu oni koji o izbornim procedurama u sopstvenoj zemlji razgovaraju sa stranim poslanicima i koje svoje predloge za poboljšanje izbornih uslova dostavljaju stranim parlamentima, a ne dostavljaju svom parlamentu. Nazvavši svog političkog rivala, gospodina Šapića, varalicom, nazvajući ga narcisom, vi ste direktno uvredili 123.000 naših građana koji daju poverenje spasu, za razliku od vas, koji niste smogli
snage ni hrabrosti da učestvujete ni u izborima i koji trenutno nemate baš nikakvu političku težinu. I umesto da iz opozicije držite lekcije, dajete savete o parlamentarnoj i političkoj kulturi vladajućim strankama, Jeremić i njemu slični bi trebali da se najpre emancipuju, a potom i oplemene elementarnom političkom kulturom ukoliko zaista žele da pomognu boljitak srpskog parlamentarizma. Meni je lično drago što je u toj emisiji Narod video kakve karakterne osobine krase vas, gospodine Jeremiću. I vas koji opet pretendujete sa tim osobinama da osvojite vlast. Drago mi je da je narod video kako se ne libite da u političkom nadmetanju koristite uvrede najličnije prirode sa pogrdnim nadimcima i kako citirate Šekspira i jednog njegovog lika iz drame Otelo, ja ga uporedite sa jednim našim funkcionerem. Pritom jeftinim trikom postavljajući pitanje gospodinu Šapiću, želeći da ga ismejete na najbrutalniji način, istom onom gospodinu Šapiću, najboljem svetskom vaterpolisti kome smo se divili i aplaudirali kad je proslavljao ime Srbije na najvećim svetskim takmičenjima. I ja moram da kažem, nakon svega toga što ste izjavili, da ste nakon svih tih trikova i vi sami podsjetili na jednog Šekspirovog junaka, čuvenog Šajloka iz Mletačkog trgovca, koji je zarad finansijskog interesa i zlobe koju u sebi nosio bio spreman da uzme srce, da uzme život jednog mladog i čestitog čoveka, a sve radi zadovoljenja svojih najnižih ljudskih pobuda i strasti. Gospodine Jeremiću, onda kad ste bili predsednik Skupštine Ujedinjenih nacija, ja kao tad apolitičan sam bio ponosan što je jedan Srbin dostigao tako visoko u međunarodnoj političkoj areni. Međutim, ove vaše osobine koje ste, hvala Bogu, predstavili našem narodu u ovoj emisiji, vam ne služe na čast i u njima nema niti čojstva, niti junaštva, kako je to govorio Marko Miljanov. I umesto Tolkinovog, gospodara Prstenova, koga ste opet pominjali i citirali u emisiji Utisak nedelje, ja vam preporučujem, gospodine Jeremiću, da pročitate Aligijerijevu božanstvenu komediju gde u devetom krugu pakla nisu smeštene ni neznalice, ni varalice, ni narcisi, već izdajnici. A time što ste izmestili pitanje Kosova sa polja Ujedinjenih nacija u polje Evropske unije i što ste 2008. godine postavili pitanje Međunarodnom sudu pravde, koje je za posledicu imalo mišljenje koje kaže da jednoglasno proglašena nezavisnost Kosova nije u suprotnosti sa međunarodnom pravom, treba sebi da stavite prst na čelo i zapitate se malo ovim čuvenim Danteovim krugovima. Najlepše hvala na pažnji. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Viktor Jevtović. Zahvaljujem, predsedavajuća. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije. Srbija je bila, jeste i biće, deo evropske porodice naroda, čije su uporište zajedničke vrednosti i civilizacijska dostignuća. Punopravnim članstvom u Evropskoj uniji predstavljamo apsolutno spoljno-politički prioritet Srbije, gde Republika Srbija isti implementira u sopstveno zakonodavstvo. Promena Ustava Republike Srbije u delu pravosuđa je neophodan korak u daljem osnaživanju vladavine prava i daljem usklađivanju sa evropskim tekovinama i evropskim standardima. U pravosuđe od 2012. do 2021. godine uloženo je kao nikada do sada. Za samo 9 godina renovirali smo, izgradili prekršajni privredni sud u Užicu. Ova zgrada sada ima 3000 kvadratnih metara od ukupno 19 sudnica. 12 će se koristiti za prekršajni sud, a 7 za privredni. Odeljenje prekršajnog apelacionog suda će takođe biti smešteno u ovoj zgradi. Renovirani su i sud u Aranđelovcu, renovirana Palata pravde u Beogradu. Danas ću takođe govoriti i o pravosuđu i izboru sudija. Poštenim, časnim, ali i pravu koje se može nazvati sistemom normi ljudskog ponašanja, koje propisuje i u slučaju kršenja sankcioniše država,
pravo, međutim, svoj izvor ima u moralu, običajima, etici i naročito pravdi. Srpska napredna stranka ima nultu toleranciju prema kriminalu i korupciji. I sada pitam sve vas, kao i građane Srbije, da li je pravda ista za sve? Kako protumačiti pravdu bivšeg perača prozora i propalog švercera šunki, Đikija 619 miliona, koji je na grbači građana Srbije opustošio državnu kasu, oteo od novorođenih beba milionske sume, napravio najskuplji most na svetu i vešto žonglirao sa 57 računa i novcem koji je oteo od građana Srbije? Čovek čiji je omiljeni sport, pored jahanja, gde je kao džoki grada Beograda uništio gradsku kasu i napunio svoje bisage, zaduživši Beograd za 1,2 milijarde evra, čiji su hobiji raznošenje pokradenog narodnog novca na egzotične destinacije Hong Kong, Mauricijus i još 57 zemalja, šampion u disciplini prebijanja žena, lomljenja i uništavanja svega što je pošteno i moralno, jer nemoral i lopovluk je njegovo drugo ime. To je radio i radi kao megafon Veljka Belivuka. Ali, najmorbidniji od svega, nesposoban da bilo šta uradi za Srbiju, sem da krade i preko svojih tajkunskih medija satanizuje sve ono što je Aleksandar Vučić uradio za Srbiju, izgradnju fabrika, strane investicije, borba protiv korone, pomoć građanima u doba pandemije. Za Đilasa je sve to strano i svestan svoje nemoći. On je uradio nešto što ni najgore zveri mafijaških kartela nisu uradile. Mislim da je istorija i ne pamti tu vrstu sadističkih postupaka prema bilo kome. I onda kada smo govorili o zločinima nad Srbima, pogotovo decom, smatrao sam da su ta vremena prošla i da tako nešto više ne može da se ponovi. Ali očigledno, Dragan Đilas je uspeo da me demantuje. Nemoćan da stane na put napretka Srbije i konstantne borbe Aleksandra Vučića za nove bolnice, vakcine, prosperitet i blagostanje, Dragan Đilas je na najmonstruozniji način napao predsednikovog sina Danila Vučića, dečaka, patriotu, nacrtavši mu na čelu metu preko svojih tajkunskih medija i pozvao na ubistvo deteta. Kako objasniti taj čin jednog sociopate? Jer u ovom trenutku ne mogu da nađem ni jedan prihvatljiv termin koji bi opisao njegov mentalni sklop. Da li na ovaj način, nesposoban da bilo šta uradi za Srbiju i uništi sve ono što je postigao Aleksandar Vučić, kao hijena se obrušio na njegovu porodicu, ali i hijene napadaju samo kada su gladne, a on je gladan novca i moći i želi da preko jednog dečaka se domogne državnih jasli koje je pustošio godinama. S obzirom na ove vrste pretnje i devijantno ponašanje koje se graniči sa ludilom, molim iz ove poslaničke klupe sve nadležne organe da ovim putem reaguju i osude ovaj zločinački akt. A Draganu Đilasu poručujem da je Aleksandar Vučić i pored svih monstruoznih stvari koje je uradio prema njemu i njegovoj porodici i bolnica koje je napravio, napravio je bolnice i za slučajeve kao što je Dragan Đilas, da mu se na adekvatan način može pomoći, jer za njegov problem možda postoji lek, mada ovim postupkom i posle ovakvih stvari nisam siguran. Živela Srbija! Zahvaljujem. Narodni poslanik Đorđe Todorović ima reč. Izvolite.
Dame i gospodo, danas je dobra prilika, kada već unazad nekoliko mojih kolega govore o pravosuđu, da kažem ja nešto, a vezano je za izlaganje i pitanje koje sam postavio još 23. februara ove godine, a pitanje se odnosilo na aktivnosti bivšeg predsednika opštine Trstenik, Mikija Aleksića. Dakle, tražio sam od Državne revizorske institucije pitanje, dakle, da li je za niz stvari u kojima je Miki Aleksić direktno učestvovao kao predsednik opštine, dakle, stavljao svoj potpis za stvari koje su bile protivno zakonu, budžetskom sistemu i drugih zakona, da li je podneta ikakva prekršajna prijava, i meni je stigao iz prekršajnog suda u Trsteniku pod rednim brojem 223/16 predmet u kojem se okrivljeni Miroslav Aleksić, zvani Miki, u vreme izvršenja prekršaja predsednik opštine Trstenik, dakle, okrivljuje za 9 stavki. Za 9 stvari koje je ovaj majstor uspeo da počini samo u 2-3 godine koliko je bio predsednik opštine. Za 9 stvari u kojima je oštetio budžet građana Trstenika i za to bude kažnjen sa svega 90.000 dinara. Ja sam ovde rešio da uzmem ovu presudu i da pročitam i vama i građanima Srbije, da znate o čemu se radi, kakvi su to iznosi, koliki su to iznosi i kako je moguće da dobijete konačnu presudu da u budžet Republike Srbije platite svega 90.000 dinara. Dakle, odgovoran Miki Aleksić je po prvoj stavci za koju sam pitao Državnu revizorsku instituciju, dakle, odobrio obračun i isplatu plata i dodataka naknade za socijalne doprinose na teret poslodavca za izabrana lica u opštini Trstenik, za predsednika opštine, predsednika skupštine i članove veća. I u tom smislu, u ukupnom iznosu oštetio budžet za 2.044.000 dinara, čime je učinio prekršaj iz člana 103 stav 1 tačka 4 Zakona o budžetskom sistemu i za ovu stavku je kažnjen sa svega 10.000 dinara. Ja ću vam sad pročitati i Zakon o budžetskom sistemu, taj član 103, koji kaže: novčanom kaznom od 10.000 do 2 miliona dinara kazniće se odgovorno lice, što je Miki Aleksić, odgovorno lice, korisnika budžetskih sredstava, odnosno odgovorno lice korisnika sredstava organizacije, u stavu 4, nepoštovanje tog i tog člana. Dakle, raspon po kojem je mogao da bude kažnjen Miki Aleksić bio je od 10.000 do 2 miliona dinara. A uspeo da ošteti budžet za preko 2 miliona. Sudija Snežana Sarić, ja ne znam da li je i ona postavljena u periodu one genijalne reforme pravosuđa, kažnjava ga sa, ja razumem da ako imate prvi put neki prekršaj koji načinite, ne možete odmah na drastičnu kaznu da idete i da kažete odmah 2 miliona, ali pošto je odgovorno lice, gde kasnije, dakle, i u obrazloženju stoji da je okrivljeni, dakle, kao odgovorno lice, odobrio plaćanje obaveza koje su nastale u suprotnosti sa navedenim odredbama zakona, čime je počinio prekršaj koji mu se stavlja na teret. Dakle, definitivno se zaključuje da kao odgovorno lice mogao da bude kažnjen u rasponu između 10.000 dinara i 2 miliona. Za samo jednu stavku gde je on čovek uspeo da ošteti budžet Trstenika za preko 2 miliona dinara. Kažnjen je sa svega 10.000 dinara. To vam je danas ranga kao kada ne vežete pojas, pa morate da platite 10.000 dinara. Evo, ovaj čovek je uspeo nešto što u Srbiji do sad nije viđeno. I to je samo jedna od 9 stavki gde je on uspeo, dakle, i kroz sijaset prilika, dakle, da iz novca budžeta opštine Trstenik izvuče novac bez javnih nabavki, bez tendera, u višemilionskim iznosima i uvek
dakle, u svih 9 stavki se spominje, dakle, da po članu 103 stav 1 tačka 4 Zakona o budžetskom sistemu Miki Aleksić bude osuđen sa svega 10.000 dinara. Puta 9, 90.000, i to je sve što je ovaj čovjek vratio u budžet građana Srbije, koliko je uzeo, govori u broju 2, za koji se sumnjiči, dakle, za preko 1,5 miliona dinara, u broju 3, odnosno tačka 3 prekršaja, kaže, odobrio je prenos sredstava Sportskom savezu opštine Trstenik za 7 miliona dinara, da govorimo i o prskanju komaraca i o osiguranju useva i plodova, sve ukupno, dakle, za više desetina miliona dinara, kazna je 90.000 dinara. E, dakle, imate sa jedne strane čoveka koji je osuđen, je lažov, prevarant, lopov na kraju krajeva, čovek koji je slagao, dobili smo konačnu presudu, dakle, da je Andrej Vučić bio u kontaktu sa ljudima koji su u slučaju Jovanjica i u čemu se govorilo u javnosti, koji se povezivao mesecima u poslednjih godinu dana, konačno, dakle, stavljena tačka na taj slučaj, epilog, Miki Aleksić lažov. I on bude kredibilan izvor posle svega ovoga da govori i da se njegova reč u javnosti čuje. I da mu u svemu tome pomognu oni Đilasovi mediji, pa u poslednjoj od tih saopštenja uzmu i citiraju sa Facebook grupa saopštenja nekih frakcija navijačkih grupa, apsolutno me ne zanima šta je u pitanju, rat saopštenja nekih sumnjivih navijačkih grupa, a kad to kažem, dakle, mislim i na one grupe koje su bile i pod direktnom kontrolom Veljka Belivuka, koji u jednom trenutku kažu da je Danilo Vučić sedeo sa pripadnicima određenih frakcija tih navijačkih grupa, Južne tribine, kako se već zovu, ne znam, ali je suština sledeća, dakle, da se spekuliše da je sin predsednika Republike sedeo sa nekim navijačima i da on planira da preuzme neku Južnu tribinu, ne vodeći računa o tome da samim tim crtaju metu na čelo predsednikovog sina. Jer smo svi upoznati u poslednje vreme šta je ta navijačka grupa, jedna frakcija te navijačke grupe je radila ljudima koji su im se direktno suprotstavili. I umesto da govorimo o nekim bitnijim stvarima, o stvarima koje prenosi čak i američki news, tačnije američki Newsweek, ja ovde govorim o tome da Đilasovi mediji prenose informacije određenih navijačkih klubova, a evo ovde u Newsweeku kaže, zahvaljujući veštoj politici i velikom angažovanju, ličnim kontaktima, Vučić je uspeo da obezbedi dovoljno vakcina. Dakle, sa jedne strane imate ovu vest, sa druge strane imate današnji Danas. Dobro, tu je kamera, sad više nije, dobro. Dakle, identična slika, ali kako bi se obmanula javnost, koja, dakle, pričamo o ljudima koji neće pročitati ovu vest na engleskom jeziku, godinu dana laži ne briše po 3.000 dinara, sa druge strane, čovek koji je uspeo ono što mnogo moćnije, mnogo snažnije zemlje Evrope nisu uspele, a to je da nabavi veću količinu vakcina, da u potpunosti radi na tome, da stremi ka tome da naš narod što pre izađe iz ove krize i da se vratimo ekonomiji, da se vratimo daljem napretku, da gradimo Srbiju, da pokažemo da možemo da budemo najbolji u svim segmentima, u onim segmentima u kojima nismo bili do 2012. godine, a to su apsolutno svi sektori, koje god da uzmete, u svemu smo
daleko bolji nego što smo ikada pre bili. I sada se takmičimo sa zemljama Evropske unije, sada je daleko, daleko bolja i drugačija situacija, a određeni, dakle, mediji, ti Đilasovi, slobodno mogu kažem i ovaj Direktno i ostali, će uzimati informacije kredibilnih njim izvorima i Mikija Aleksića, osuđenog lažova, osuđenog lopova, i Marinike Tepić, to je ona gospođa što se družila sa narkodilerima u Pančevu, što je iseljavala nepodobne novinare, i češkog alhemičara Dragana Đilasa, koji je uspeo nemoguće, i svih ostalih koji se nalaze na tom spisku, kao da se trude da pomere lestvicu izvora informacija sve dublje i dublje, kao što je kolega moj govorio o Danteovom krugu pakla, idemo sve dublje i dublje. Izvori informacije nam postaju potpuno nebitni. Bitno je samo da se negde spomene Danilo Vučić, Aleksandar Vučić, Andrej Vučić i to postaje tema dana. To postaje tema dana, to je ono što je nama najbitnije. Bajke postaju stvarnost. Robin Hood je s jedne strane otimao od bogatih i davao siromašnima. Jedina veza Mikija Aleksića u toj bajci jeste što on završava svoj politički mandat tako što uzima od građana Srbije i za to bude osuđen za svega 90.000 dinara. Sramota. Sramota što se same presude tiče. Tu ne bih dalje komentarisao. Jedino što bi za njega dodatno prokomentarisao, vezano je isto za to moje poslaničko pitanje koje sam postavio februara meseca, odnosi se na fond za unapređenje resursa koji je osnovao sa svojim tastom, a onda njega prebacio u Nacionalnu službu za zapošljavanje, pa ispumpao preko 55 miliona dinara. Samo za to ne znam da li je imalo sudski epilog, a po onome što sam dobio, nikada. Nikada. Ja se nadam da ćemo neke stavke u ovakvom pristupu, u ovakvoj degradaciji pravosuđa promeniti u narednom periodu, time što ćemo se u potpunosti posvetiti reformi pravosuđa na pravi način, na suštinski način, na način koji kaže, koji poštuje zakon, vladavinu prava, na način koji to diktira Ustav, zato ćemo i menjati Ustav već početkom sledećeg meseca, govoriti o tome u ovom plenumu, baš deo koji se odnosi na sektor pravosuđa, i da govorimo sve više ako treba o ljudima koji su ispumpali milione, ne dinara, milione evra iz naše zemlje, posejali svuda po svetu. I sad kada spomenete to, da li u skupštinskom plenumu, da li negde na televiziji, obruše se svi na vas, i sa Twittera, i sa Đilasovih medija, upiru prstom i kažu vi ste krivi. Znate, danas je sramota lopovu reći da je lopov. Vas treba da bude sramota, ne njega. Lažovu da je lažov. A potonji slučaj sa doktorom Vladimirom Orlićem, gde mu se preti. Preti ubistvom za ono što govori. Za iznošenje istine i činjenica. Dobijate pretnje. I pre toga i doktoru Aleksandru Martinoviću i Sandri Božić, da ne govorim o tome da se svakodnevno provlači porodica predsednika Aleksandra Vučića. I iza svega toga stoji jedna ideologija. Stoji sveta krava, zlatno tele, ideologija koja je vezana za novac Dragana Đilasa, koji je ispumpao, kojim danas finansira, ispumpao iz Srbije, danas finansira tobože ove iz bivšeg režima političare. I kad god osetite priliku da o tome govorite, a vi ćete dobiti udarac pretnjama, vi ćete dobiti mogućnost da budete na naslovnoj strani nijednog od njegovih medija i u potpunosti postajete svesni da je moralni kurs okrenut za 180 stepeni. U ovakvim situacijama gde je vrednost u potpunosti izgubila svaki smisao, u kojem se
laži u kojem se pretnje danas lako iskazuju i preko kojih se lako prelazi, dovela je do toga da vi danas možete da govorite o ljudima šta hoćete, kad god hoćete, da Danila Vučića provlačite kroz blato navijačkih grupa, da vam oni budu kredibilni izvori, da Aleksandra i Andreja Vučića povezujete sa nekakvim slučajevima u Jovanjici, samo da ne bismo govorili o milionima, a govorimo o 67-68 miliona dolara koje je Dragan Đilas izvukao iz Srbije, posejao po Mauriciju, sa Švajcarskoj, Hong Kongu i ostalim destinacijama. Nadam se da ćemo ovakav pristup da menjamo u budućnosti i da ćemo se dozvati pameti i da kažemo kad je neko lažov da je lažov i da se ne stidimo mi toga i da kažemo kada je neko lopov da je lopov i kada god budem dobio tu priliku, a ja ću znati i ono što mislim o Mikiju Aleksiću, ja ću znati na osnovu ove presude da je čovek pokrao novac građana Trstenika i voleo bih da na taj način građani Srbije pristupe svakoj informaciji koju ova grupacija bivšeg režima podeli. Zahvaljujem. Zahvaljujem kolega. Reč ima narodna poslanica Rajka Matović. Zahvaljujem uvažena predsedavajuća, poštovane kolege i koleginice narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije. Pred nama se nalaze odluke o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Lazarevcu i predlog odluke o skupštinskim radnim telima. Prestanak funkcije predsednika Prekršajnog suda sledi iz razloga jer je predsednika stekla uslove za penziju i iz tog razloga joj prestaje mandat. Sudstvo kao treća grana vlasti mora da bude stub jedne pravne države. To je jedan od prioriteta Srpske napredne stranke, jako, stabilno i nezavisno sudstvo. Mi, za razliku od prethodne vlasti, sudije biramo na osnovu njihovih biografija, a ne na osnovu pripadnosti njihovih partijskih knjižica. Lično smatram da su ove institucije jako važne u jednom modernom i evropskom društvu kakva je Srbija danas. Isto tako smatram da bi ove institucije morale da reaguju kada se u pojedinim medijima koji su uglavnom pod kontrolom jednog tajkuna u Srbiji iznose najgnusnije laži o predsedniku Srbije, o njegovoj porodici, o svima nama koji sedimo ovde. Portal koji je pod kontrolom tajkuna Dragana Đilasa sinoć je objavio skandalozan tekst povezujući Danila Vučića, sina predsednika Republike Aleksandra Vučića, sa kriminalnim grupama. Ponovo crtajući metu na čelu, iznoseći najgnusnije laži na veoma perfidan način, predstavili su da je predsednikov sin u nekakvim odnosima sa nekim kriminalcima. Podsetila bih samo da su ti isti tajkunski mediji pre samo nepunih mesec dana iznosili da je upravo Danilo u kontaktu i u vezama sa osuđenim kriminalnim klanom Veljka Belivuka, a danas iznose informacije i neistine da je on u nekom suprotnom klanu. Građani Srbije znaju da je cijela ta banda okupljena oko Veljka Belivuka, da se danas nalazi tamo gde im je mesto, a to je u zatvoru. I da će država uložiti apsolutno sve napore da se takvo zlo nikada više ne zapati u našoj državi. Isto tako svaki građanin Srbije mora da zna da ne postoji apsolutno nikakva povezanost predsednika niti bilo kog člana njegove porodice sa bilo kakvim kriminalnim miljeom. Predsednik Aleksandar Vučić je pri formiranju vlade Republike Srbije ovde istakao jasne ciljeve i predstavio ih ispred vlade. I upravo jedan od ciljeva vlade Republike Srbije jeste borba protiv organizovanog kriminala. I kao što rekoh, nije strano Đilasovim medijima da iznose opskurne, kontradiktorne i lažne informacije, spinujući tako vesti u Srbiji i praveći lažne afere. I upravo odatle dolazi sva ta nervoza. Predstavnik lažne opozicije u Srbiji, Dragan Đilas, tvrdi kako izborni uslovi u Srbiji danas nisu dobri i kako nisu demokratski. A nisu demokratski jer njegova lična, privatna televizija nema nacionalnu frekvenciju. I danas sav njegov akcenat na predizborne uslove i uopšte održavanje izbora u Srbiji se ogleda u tome u borbi da njegova lična i privatna televizija dobije nacionalnu frekvenciju. Verovatno kako bi on još malo uvećao svoj profit i kako bi još malo povećao svoj kapital na Mauricijusu, Hong Kongu, Švajcarskoj. Taj čovek ima
offshore kompanije i računi u 17 zemalja sveta. Videli smo da su istraživački novinari došli do podataka da na računima u Švajcarskoj i Mauricijusu ima oko 6,4 miliona evra, a na računu u Hong Kongu negde oko 3,3 miliona evra. I nameće se logično pitanje šta će jednom poštenom građaninu, kakvim on sebe predstavlja, toliki milioni i računi u poreskim rajevima skriveni svuda po svetu. Kako su otvarali račune i otvarali offshore kompanije, građani Srbije su dosta dobro upoznati. A da iza cijele te hobotnice i mašinerije Dragana Đilasa stoji samo jedno, a to je njegovo lično bogaćenje i njegov lični interes. Obzirom da je utaja poreza i prikrivanje kapitalne dobiti delo koje je vrlo kažnjivo po zakonima Republike Srbije, nadam se da će se nadležni organi u narednom periodu, a pre svega tužilaštvo, Uprava za sprečavanje pranja novca i Poreska uprava pozabaviti ovim pitanjem. Sa tim novcem koji su oteli od svih nas i svih građana Republike Srbije, ne plaćajući poreze, trgovinom reklamnim sekundama, izvođenjem suludih projekata dok je bio gradonačelnik koji su plaćeni po nekoliko desetina puta više nego što im je bila realna cena, Dragan Đilas danas finansira svoje lične privatne medije koji besomučno svaki dan se trude da uruše i ugled i predsjednika Republike Srbije, ali i svakog člana Srpske napredne stranke. I ovaj tekst o kome svi danas govorimo je upravo samo jedan tekst u nizu njihovih laži. Apsolutno je jasna njihova namera da sruše ovu vlast i da zarađuju novac kao i što su ga zarađivali pre Vučića. A kroz ovakve pipke, desetine računa, ostrva, ne može se reći da bi pošten čovek se upleo u sve to osim ako nema nameru da nešto krije ili ako nepošteno nije došao do toga. Ovom prilikom apelujem na sve građane da se vakcinišu i da se odazovu vakcinaciji, kao što i sami vidite, Srbija se veoma dobro snašla u ovoj krizi. Imamo obezbeđene vakcine, imamo mogućnost izbora između 4 različite vakcine, imamo 2 nove COVID bolnice, namenjene samo za pacijente koji su obolili od korone, a treća je trenutno u izgradnji. Da i pored svih problema koji su nas trenutno snašli usled pandemije, mi ne posustajemo, nego nastavljamo dalje sa velikim infrastrukturnim projektima. Da strane investicije nisu stale, nego da naprotiv imamo najavljene i nove. Podsjetila bih samo da smo tokom 2020. godine, za vrijeme krize, imali više stranih direktnih investicija nego sve zemlje u regionu zajedno. Da pored i teške ekonomske situacije imamo najbolji paket mera pomoći i privredi i društvu. A pored svega toga da mi uvodimo društveni dijalog, da vodimo računa i o ekologiji i o kulturi, da pokušavamo u ovim teškim vremenima da nijedan segment našeg društva ne bude zanemaren. I dok mi danas ovde vredno radimo i marljivo raspravljamo o svakoj tački na dnevnom redu, sa velikom pažnjom, lažna opozicija okupljena oko Dragana Đilasa i danas sedi u baštama beogradskih kafića, odakle na društvene mreže iznose najgnusnije laži o svima nama. Želim ovom prilikom da svim vernicima muslimanske veroispovesti čestitam praznik, Ramazanski bajram, i želim im da ga provedu u miru i blagostanju sa svojim porodicama. Ja ću u danu za glasanje zajedno sa svojim kolegama podržati set predloženih odluka. Hvala. Hvala. Reč ima Đorđe Dabić. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Poštovani narodni poslanici, dame i gospodo, i danas govorimo o kadrovskim rešenjima u pravosuđu, odnosno Narodna skupština vrši povereni joj posao po Ustavu Republike Srbije i činjenica da još dugo neće biti slučaj da ovde baš u plenumu govorimo o određenim kadrovskim rešenjima, zato što su pred nama ustavne reforme i uskoro ćemo imati jednu posebnu skupštinu. To je 8. juna je najavio predsednik Narodne skupštine, ćemo govoriti o tim ustavnim amandmanima koji će biti usmereni ka promenama trenutno našeg načina izbora sudija. I ja moram da kažem da trenutno rešenje koje je danas na snazi i po kome mi danas i govorimo danas u ovim svim pitanjima na dnevnom redu, jeste uspostavljeno 2006. godine važećim Ustavom Republike Srbije. Tada je građani Srbije u stodan referendumu izglasali Ustav i po tom Ustavu, dakle, Visoki savet sudstva predlaže Narodnoj skupštini Republike Srbije određeni broj kandidata. Mi ovde o njima govorimo, biramo ih na prvi put, odnosno prvi put se biraju Narodnoj skupštini, a kasnije reizborima Visoki savet sudstva bira sudije. I to je po meni jedno optimalno rešenje koje je zaista na pravi način
pokazatelj je kako danas situacija postoji danas kod nas, prosto veza između parlamenta i izbora sudija je neposredna. Narod svakako ima pravo da preko svojih izabranih predstavnika izabere, dakle da utiče na tu sudsku granu vlasti, i opet tu dolazimo od onog pitanja kada nam spočitavaju, kao što smo i svedoci neki danas iz sveta, iz Evrope, kako mi ne bi trebali da ovde u parlamentu govorimo o ovim rešenjima, a s druge strane oni u svojim zemljama imaju apsolutno identična rešenja kao što je danas slučaj u Srbiji. I to je donekle licemerno, ali šta da se radi, mi idemo ka tom procesu, ustavnim reformama ćemo dati još veća ovlašćenja sudijama i oni će dakle imati jedan mnogo širi obim, dakle Visoki savet sudstva će moći da bira sudije neposredno, mada kažemo, nadam se da će te ustavne reforme biti takve da ipak omoguće da parlament ima svoju ulogu, i mi smo na slušanjima koje smo imali ispred Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo ovim pitanjima već razgovarali. Parlament mora zadržati tu jednu kontrolnu ulogu nad samim sudstvom. Zašto? Zato što je to prosto uspostavljeno još pre 200 godina, podela vlasti na izvršnu, zakonodavnu i sudstvu, na takav način da jedna drugu vlast kontrolišu kako ne bi nijedna vlast postala nezavisna od naroda. Kada imate jednu vlast koja se odvoji od volje naroda, onda se dešava da apsolutno možete da očekivati svakakve uticaje koji nisu od strane naroda, već od strane nekih centara moći, što stranih ambasada, što krupnog kapitala, i mislim da moramo biti vrlo oprezni kada budemo govorili o tim ustavnim reformama, ali naravno da ćemo 8. juna na toj sednici detaljno o tome govoriti. Što se tiče danas tih pritisaka koji stižu sa spolja ka našoj državi i kada nam spočitavaju da bi mi ovde trebali da budemo veći katolici od pape i da mi usvojimo nekakva rešenja koja se nigde drugo ne primenjuju, ja moram da kažem, siguran sam da će predsednik Vučić da se odupre tim pritiscima i da ćemo mi uspeti da nađemo jedno optimalno rešenje koje će biti kompromisno, u smislu da damo veće ovlašćenje nezavisno sudijama, ali da ipak Narodna skupština, odnosno narod Srbije koji preko skupštine ima jedinu direktnu vezu sa vlastima, zadrži tu kontrolnu ulogu, s obzirom da se presude donose u ime naroda. Ako je narod, s druge strane, mora biti taj koji će da kontroliše same sudije. Ne možete biti nezavisniji od naroda koji danas odlučuje u Srbiji, koji govori ko će da bude njegov predstavnik u Narodnoj skupštini. Mislim, kažem, da će da se, što se tiče spolja, ti pritisci, da ćemo uspeti da nađemo jedno rešenje, i čini mi se da su ove ustavne reforme već naišle na pozitivni odjek u Venecijanskoj komisiji. Čuli smo da su naši amandmani u skladu sa svim njihovim preporukama, ali neverovatno je, s druge strane, i to moram da posebno naglasim, da nam sa unutrašnje strane raznorazni eksperti, kako bih nazvao, koji misle da mogu da nam spočitavaju ovde da mi danas nedovoljno radimo na tome da sudstvo bude nezavisno, govore o tome, a ne mogu da se ne setim, dakle, da je svega 10 godina, odnosno 2009. godine, ti isti ljudi su sedeli u raznim glavnim odborima kada su iz političkih centara moći, odnosno iz političkih stranaka, delegirali ko će da bude sudija, ko neće da bude sudija, pa su imali onu kriminalnu reformu pravosuđa kada su 1000 ljudi ostavili na ulici, 1000 sudija, 1000 tužilaca su ostavili na ulici, i oni nam danas govore kako mi da ovde u Srbiji uskladimo naše zakonodavstvo sa Evropskom unijom. Isti ti ljudi zbog kojih nam se cela Evropa smejala kada su onako kriminalno sproveli tu reformu pravosuđa. I mi posledice te njihove kriminalne reforme osjećamo ovde i danas. Ne možemo da kažemo da je stanje u Srbiji sjajno kada reč o samim sudijama. Imamo velikih problema, znamo i sami da se ročišta zakazuju, čeka se po 2 godine, imamo toliko mnogo nagomilanih problema, što je sve posledica te loše sprovedene reforme sudstva 2009. godine. Kada govorimo o tome, ne možemo da ne pogledamo danas situaciju i u tužilaštvima, pogotovo u manjim mestima imate veliki problem, to je praktično crna rupa našeg sudstva. Ukinuli smo istražne sudije tih godina, uveli smo takozvane, dakle, javne tužioce, koji su dobili mnogo šira ovlašćenja nego ranije, i sada imate diskreciono pravo tužioca, recimo u malom mestu, da li će da pokrene postupak ili neće. Pa onda naravno da će svaki čovek da gleda ipak i svoju glavu da čuva, neće da se zamera ako ne mora, odnosno ako ima diskreciono pravo, ne mora da krene u neki postupak, on možda neće ni da krene u određeni postupak, i tu se javljaju mnogobrojni problemi koji će biti, siguran sam, na dnevnom redu. Morat ćemo svemu tome da govorim. Jer da nije tužilaštvo danas, da je tužilaštvo vodilo posao kako treba, da su radili istrage kako su pravila propisivala, pa ne biste imali u Beogradu ovu kriminalnu grupu koju smo razbili pre par meseci, ne bi došli u situaciju da budu na slobode ljudi protiv kojih se vode optužnice, koji godinama budu na slobodi pre nego što se bilo kakav akt podigne protiv njih. A
krivičnih prijava je bilo, znamo i sami koliko, i onda kažem, imamo određenih problema, to je sve posledica te jedne loše reforme sudstva pravosuđa 2009. godine, koju mi osjećamo i dan danas. Ali mi moramo da kažemo da građani s pravom spočitavaju nama i Srpske napredne stranke upravo sve te probleme, zato što smatraju da ako smo dobili legitimitet na izborima da vodimo državu, moramo da se obračunamo sa svim tim pojavama. Ali opet kažem, ne možemo mi ovde kao narodni poslanici iti kao parlamentarna većina da utičemo na sudske odluke, bilo sudija koji sude na lokalu, bilo ovde na Republici, ne možemo mi da govorimo tužiocima kada krenu, kada ne krenu postupak, rekli bi nam da se mi mešamo u nezavisnost sudstva. I zato kažem, upravo to su jedna osetljiva tema o kojoj mi moramo mnogo bolje da razgovaramo, i mislim da će u tim ustavnim reformama morati da se zaista stavi akcenat na ono što je bitno, a to je da se sprovede jedna ozbiljna, morat ćemo da govorimo o toj jednoj ozbiljnoj reformi pravosuđa koja će zaista da doprinese tome da sudske odluke se donose efikasno, brzo, da tužioci sprovode postupke onako kako građani od nas očekuju, zato što kažem, svi će nama iz Srpske napredne stranke da daju tu fakturu za neuspešne postupke, za određene manjkavosti, jer smatraju da ako su glasali za parlamentarnu većinu, imaju očekivanje od njih da će da se sprovedu sve te reforme koje smo obećali. I zato kažem, moramo biti oprezni, ne možemo dozvoliti da se uspostavi u Srbiji sudokratija, da sudije sami sebe biraju bez bilo kakve kontrolne uloge parlamenta, jer će to dovesti u potpunu anarhiju. Još jednom kažem, moramo da, kada budemo govorili o svim ovim pitanjima, budemo posebno oprezni, zato što su to stvari koje će sigurno se odraziti za buduće generacije. Kao što mi osjećamo kriminalnu reformu pravosuđa, odnosno njene posledice danas, tako će neke buduće generacije osjećati ukoliko mi budemo sada napravili određene propuste. U svakom slučaju, glasat ćemo u danu za glasanje za ove predloge koji su danas na dnevnom redu. Zahvaljujem svima. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Milanka Jevtović-Vukojičić. Izvolite. Zahvaljujem, uvažena predsedavajuća, kolege poslanici i poslanice, poštovani građani Republike Srbije. Vladavina prava jedna je od temeljnih vrednosti svakog demokratskog društva, a Republika Srbija to jeste. Strateško opredeljenje Republike Srbije jeste priključenje Evropskoj uniji i na tom putu sve vreme od 2012. godine Republika Srbija, nadležne institucije, vlada i danas predsednik Republike Srbije temeljno i posvećeno rade. Šta je bilo do 2012. godine? Do 2012. godine žuto pljačkaško preduzeće, oličeno u liku i nedelima Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Tadića, oduzeli su pravo građanima na rad, oduzeli su pravo građanima na postojanje, oduzeli su pravo građanima na pravdu. Oduzeli su im pravo na rad tako što su kroz 24 pljačkaške privatizacije i kroz druge radnje koje su činili, stavili katance i lance na mnoge firme i mnoga preduzeća u kojima su građani radili, i tako se na ulici u vrlo kratkom vremenu našlo 400.000 radnika, a preduzeća koje su generacije i generacije naši roditelji stvarali, ostale su opustošena. Žuto tajkunsko preduzeće u liku i nedelima Dragana Đilasa ukinuli su građanima pravo na postojanje. Ranije sam govorila, a i sada ću ponovo da kažem, da u vreme Dragana Đilasa postojala su pravno nevidljiva lica. 30.000 pravno nevidljivih lica, uglavnom Roma. Na taj način ta tajkunska vlast, oličena ponovo u liku i nedelima Dragana Đilasa, uskratila je pre svega Romima pravo na postojanje, pravo na život, pravo na rad, pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo na obrazovanje i školovanje. Žuto tajkunsko preduzeće ukinulo je pravo građanima na pravdu. Ukinulo im je pravo na pravdu kroz katastrofalnu reformu pravosuđa koje su izvršili, ostavljajući 1000 sudija i tužilaca prava da ne budu ponovo izabrani, a građanima kroz
katastrofalnu mrežu sudova, dostupnost pravde i pravu učinili toliko dalekim da neki građani, da bi zaštitili svoja prava i da bi se obratili sudu za pravdu, nisu mogli ni na dođu, jer to je zahtevalo fizički vrlo veliku udaljenost. Žuto tajkunsko preduzeće u vreme svoje vlasti donosili su zakone, ali ti zakoni nisu bili ni po meri građana, ni po meri privrede. Ti zakoni bili su po meri tajkuna. Odmah na sve ovo ukazivala je još pokojna Verica Barać, posebno kada su u pitanju sporne pljačkaške privatizacije. Ukazivala je na 24 pljačkaške privatizacije, ali ukazivala je da je korupcija u stvari sistemski ugrađena i da korupcija potiče i polazi od vlasti. Na korupciju je posebno ukazivala da se ona odnosi i u medijima, zato što izvršna vlast komanduje i drži monopol nad medijima. To je naravno monopol koji je sprovodio i organizovao Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Tadić i tako dalje. Evropska unija, Venecijanska komisija, Međunarodni monetarni fond u to vreme označili su Srbiju kao zemlju koja u pravnom smislu reči i u pogledu vladavine prava nalazi se u jednom ambisu, a Međunarodni monetarni fond je pobegao iz Srbije glavom bez obzira, upravo iz razloga što je Srbija bila najkorumpiranija zemlja u Evropi. Odmah po dolasku na vlast 2012. godine i preuzimanju vlasti Srpske napredne stranke sa našim koalicionim partnerima, kao jedan od prioriteta vlade Republike Srbije stavljena je borba protiv korupcije i kriminala, odnosno nulta tolerancija prema korupciji i kriminalu. Naravno da pokretač i motor te borbe protiv kriminala i korupcije je Aleksandar Vučić, predsednik Republike. Niko pre Aleksandra Vučića nije počeo, niti pokušavao da počne odlučnu borbu protiv kriminala, mafije i korupcije. U svojim ciljevima koje je predložio vladi, a koje je vlada prihvatila, jedan od ciljeva upravo jeste borba protiv mafije i kriminala. Zašto? Zato što kriminal kao kancer razjeda svaku državu, kriminal i korupcija kao kancer osiromašuje građane i naravno osiromašuje privredu, osiromašuje čitave države. Moram da istaknem i pohvalim vrlo efikasnu, koordiniranu i gotovo impresivnu akciju Ministarstva unutrašnjih poslova u hapšenju kriminalno-mafijaške grupe zvane Belivuk, kada su na 30 različitih lokacija u isto vreme pohapsili kriminalnu bandu, njihove vođe i stavili ih tamo gde zaslužuju, iza rešetaka. Kriminal i korupcija treba da budu sklonjeni, a posebno kriminal s obzirom da on podrazumeva i trgovinu drogom, trgovinu narkoticima, zaradu od toga, treba da budu sklonjeni sa ulice i da budu sklonjeni od naše dece. Energičan obračun sa tim upravo je otpočeo Aleksandar Vučić. Ono što takođe moram da kažem, to je da Srpska napredna stranka, odnosno poslanička grupa Aleksandar Vučić Zajedno za našu decu, šalje jasnu poruku da u zemlji Srbiji nema zaštićenih, da svako onaj ko je prekršio zakon za te prekršaje mora i treba da odgovara u skladu sa Ustavom i zakonima. Tužilaštvo, odnosno sud, je taj koji sudi, ali na nama je da ukazujemo na sve ono što imamo kao saznanja, a tiče se i kriminala i korupcije, zarad pre svega boljeg kvaliteta života svakog
našeg građanina. Ono što moram posebno da istaknem, to je da je ova Narodna skupština upravo u skladu sa agendom koju imamo proklamovanu, a tiče se donošenja antikoruptivnih zakona, donela dva jako značajna antikoruptivna zakona, to je Zakon o nadležnosti i organizaciji državnih organa u borbi protiv kriminala, korupcije i terorizma, da je u pet viših sudova formirane posebne udarne grupe, upravo sa ciljem kako bi se udarilo na sve one koji se bave kriminalom, ali takođe moram da istaknem i donošenje zakona o poreklu imovine i posebnom porezu koji je stupio na snagu 12. marta ove godine. Očekujemo od nadležnih državnih organa da pre svega u skladu sa zakonom ispitaju kako je moguće da žuti pljačkaš narodnih para i tajkun Dragan Đilas u vreme vršenja svoje vlasti u vreme vršenja političke vlasti preko svojih firmi zaradi 619 miliona evra. Kako je moguće da na desetine destinacija po svetu u takozvane poreske rajeve iznese oko 70 miliona dolara? Kako je moguće da za vreme vršenja vlasti stekne nekretnine koje se ne mere u metrima kvadratnim, kao što je to slučaj kod drugih građana Republike Srbije, te nekretnine koje je stekao zajedno sa svojim bratom Gojkom mere su u arima, a Boga mi, meni se čini i u hektarima. Odgovor na ova pitanja tražimo od nadležnih državnih organa. Dragan Đilas, pljačkaš narodnih para, jedinu politiku koju ima je pljačka, laž, manipulacija i obmana. Toj ljudskoj kreaturi ništa na ovom svetu nije sveto, nije sveto ni ono što je svakom građaninu u Republici Srbiji sveto, a to su deca. On upravo udara tamo, lažima, obmanama, klevetama, gde je na šta je svaki čovek najosetljiviji, a to su deca. Za vreme vršenja svoje vlasti udarao je na romsku decu, krao je od dece najelitnije mesta na Košutnjaku kako bi stekao milione kroz uvođenje prvog reality programa u Srbiji Velikog brata. Krao je od dece ometeno u razvoju. Pljačkao je trudnici i porodilje, pljačkao je najugroženije socijalno ugrožena lica. Nezakonito je pljačkao roditelje dece koji su smeštali decu u vrtić na taj način što im je po mnogostruko višoj ceni naplaćivao usluge dečeg vrtića. A danas, gotovo svakog dana, udara na decu predsednika Aleksandra Vučića, na njegovog sina Danila, velikog patriotu, na Milicu, ali na malog Vukana. Pozivam sve nadležne organe da preduzmu sve mere, jer sva deca u Republici Srbiji treba i imaju jednaka prava. Bojim se da u ovakvoj kampanji Dragana Đilasa deca predsednika Republike Aleksandra Vučića izgleda da nemaju ta prava koje imaju drugi. Poslanička grupa Aleksandar Vučić za našu decu naravno da se zalaže za jače sudstvo, za efikasno, za nezavisno sudstvo, nezavisno u smislu mešanja drugih, ali i te kako zavisno od ustava i zakona, jer sudije nikada ne smeju da zaborave da svoje odluke, svoje presude donose u ime naroda. Zahvaljujem. Zahvaljujem poštovani narodni poslanici. U skladu sa članom 87 poslanika Narodne skupštine određujem pauzu. Sa radom nastavljam u 15 časova i 10 minuta. Zahvaljujem.